sam sa njim jedino ono se smela, imala osmeh na licu i sa njim je stvarno ono super da se družim i mozak je na ispaši, tako reći. Ove, sa njim i ne pričamo o zadruzi i zabavno i sve, ali nažalost ja to šta da kažem, jednostavno sve te situacije i priče i gluposti su učinile da se nas dvoje udaljimo i eto, to je to. Ne u toliko meri koliko mi je važno ono spolje, pa zbog toga. Tako da... Da li je to bilo samo prijateljstvo? To je bilo samo prijateljstvo. Samo prijateljstvo. I ništa više. Nam da bi mnogi želeli nešto drugo. Jednog trenutka nije čulo ni od koga da neko možda ne želi da se vi žite. Više od toga. I uporni su u tome. Sad pričamo da smo mi zaljubljeni i ne znam ja šta, a i takako žele da se mi družimo da bi imali o čemu da pričaju ovde.